šljive ću da isečem na, ne mora na pola, samo je bitno da izvadim košpicu. Gle, sama otrča. Dakle, vadimo košpicu iz ovih šljiva. Ne mora cele. Vraćam vas u srednji vek. Moj diplomski rad je bio ručak u srednjem veku na Srpskom dvoru. Ovde imam ovči sira, imam i kozi. Uvaljaću ga malo u origano. Čisto da ne bude samo sira. Stavljam sira umesto košpice. Ovu šljivu zatvaram čačkalicu. Ili sa klečki za zubi, kako kažu naša braća ovi tamo. I odlažim je dalje. Što bi rekli? Kriva mi je rerne, mora poravnjam ovi sokovi na ovu stranu, nisam izbalansirao. Ali bitno da je ovo izbalansirano. Šljive sa začini i sa ovči sira. Može i kozi, ne pravimo pitanje. Probajte, će se iznadiš.